Ja sam jako ponosna, srećna, baš sam onako srećna zbog toga što smo se u ovo vreme videli, što smo dočekali da se konačno vidimo i na radio danima uživo, posle dva puta kad smo bili na Zoomu. Izuzetno uspešni radio dani, dakle, mnogo radio stanica iz cele zemlje, mnogo onih koji su došli iz regiona, izuzetni stručnjaci koji su nam govorili o mnogo toga. Skupština Raba na kojoj smo doneli značajne zaključke, jedan od njih je da ćemo ići u pravcu jedne jako lepe digitalne platforme i to sa Radio Beogradom. Jako nam je drago da krećemo u jednu modernu epohu. Vi znate da je Rab uvek bio ispred i uvek je korak ispred, tako da mi je iz tog razloga posebno drago. Imali smo mnogo zanimljivih predavanja. Slušali smo i o digitalnom radiju, slušali smo o tradicionalnom radiju, slušali smo o platformama, o tome kako napisati najbolji projekat. Slušali smo jednu interesantnu priču Ivana Zeljkovića o tome kako preživeti kada čovek uspe i dođe na najvišu tačku, a onda iznenada padne. Dakle, mnogo interesantnih priča je bilo. Ja moram da istaknem i taj naš prvi zajednički susret koji je bio na jednom okruglom stolu gde smo govorili o tome kako smo prevazišli dane korone, kako ćemo biti spremni ako se to ponovo vrati, šta smo naučili iz svega i kako ćemo dalje. I ono što je meni najdraže, dakle, iz svega izbija samo jedno. Idemo dalje, idemo dalje, radimo da budemo što bolji. Evo, uspeli smo da napravimo jedan veliki sastanak koji će biti uskoro, negde na početku septembra, sa svim marketinškim agencijama, gde ćemo predstaviti šta radio sve može u marketingu. Dakle, mnogo lepih planova imamo za jesen. I jesen je radio dana, naravno. Očekujemo da ćemo i njih moći da uradimo baš ovde i da ćemo krajem septembra, oktobra da se vidimo ponovo ovde. I verujte mi, jedva čekamo. Meni je najveća nagrada bila kada su naši gosti rekli: mi smo prvi put videli jedno udruženje koje se ljubi, pozdravlja i voli. Mislim da je ovo najveća stvar koju mogu da istaknem od svega. Ovo je udruženje koje stoji čvrsto jedno s drugom, koji će pomagati jedno drugome uvek u svakoj situaciji, radovati se zajedno, ali i pomagati u nevolji. Mi se zaista volimo i ovako udruženje treba da bude primer svima drugima. Ono što je vrlo važno tokom pandemije, kada smo se god čuli i razgovarali, jedno istraživanje smo uvek isticali, a to je da je radio medij kojem se najviše veruje. I to je nekako bilo, čini mi se, polazna tačka svima kada smo se sada opet videli i razmišljali o tome kako dalje i kako prevazići sve ono što je kriza usled ove pandemije izazvala. Koje su vaše poruke? Uvek nekako volimo da završimo nekom pozitivnom, motivišućom porukom. Moja poruka je da radio će uvek ići ispred i da će samo pronalaziti načine, platforme i koristiti internet u svemu tome, digitalizaciju i sve drugo i ostati najdraži u srcima svojih slušalaca. Radio nema kraja, to je i medij budućnosti i u situacijama koje su tužne i loše, kao što su one koje smo prošli, a i one divne, radio će uvek biti uz svoje slušalce i uvek će biti prijatelj. To je ono što je najvažnije i sa čime mi odlazimo odavde sa ovih radio dana 21. po redu.